da. Kao što ste vidjeli po naslovu videa, danas igramo No Bush Challenge sa Spajkom. Tako da, jutro sam probao snimiti ovaj video, ali nešto mi nije snimio audio, pa ćemo danas ponovno snimiti taj video. A jutro sam objavio neki drugi, tako da, krećemo sa challenge. Dobro, ajde, ne računa se dok imamo štit. Okej, ljudi moji, nekako sam se izvukao. Tako da, hopa. Znači ono pogoditi, nećemo. Zeli Dynamite. Ja, vezao. Bot. Robot ne ide na mene. Bot ide pod gušu. To nije dobro. Ok, aj dobro, peto mjesto, ne mogu se sada buniti. Tako da, peto mjesto, to nije tako loše. Uglavnom, ajmo i početka. Evo ga. E da bih ja mogao proći kroz buš. Uglavnom, shvatio sam da ovaj challenge baš nije nešto zabavno. Challenge. Tako da, op. Znači, ako stanem bez da sam imun u buš, morat ćemo pojesti bananu za 3 sekunde. Tako da, da, ako ja uopće imam bananu. No, uglavnom da. Morat ćemo nešto pojesti za 3 sekunde. To ste vidjeli na samom thumbnailu videa. Tako da, da. Okej, to je Frank. Dun dun dun, ostum peron, Kao što vidite, malo sam ga izdođao, mislim on je bio malo glupa osoba. Tako da, nikad to neću imat Franka, ovaj moment, si lud, bre. Tako da vidimo Karl, tu razbija bota. Karl razbija bota. Jej! Uenjivo, uenjivo. Glupi Karl. Glupa, bibi. Oh my god. Kao što ide, ja je ubijam. Evo ga, pa ćemo ovdje ući. Nije baš bio dobar nešto. Dobro, Franka smo istjerali s tog buša. Bibi ubija Karla. Okej, ovo je napet. Ovo je napeto, ajoj. Da više. Bibi me ubija. I završili smo četvrto mjesto. I ako ovaj game ne stane, ako ovaj game stane, moram požderati bananu. Ovo je by the way zadnji game za video. Da. Za ovaj video. Da. Kao što vidite, razbijam boks. Maka se nam ga razbiti, oh my god. Mim. Da, ljudi moji. No, uglavnom, ovaj game nije bio baš nešto uspješan, no, barem nisam stao u buš, tako da, da, uglavnom, to, ne da mi se editirat, ajde, bok.